Ćao, ja sam Nikola Mesarović, radim kao game dizajner u Demagog studiju na igrama The Cub i High Water trenutno. Ja sam Marko Antonić, game dizajner u Nordeusu. Ja sam Nikola Šoškić i trenutno vodim Šoša Games team. Game design je praktično deo igre, deo procesa pravljenja igre u kojem mi određujemo način na koji će igrač interaktovati sa samom igrom. Definišemo mehanike koje će postojati, tražimo načina da spojimo narativni deo sa onim što se dešava u momentu do momenta, način na koji se bilo šta pokreće, animacije, kako će igrač reagovati na stvari koje se dešavaju na ekranu i dosta šire od toga. Po mom mišljenju, game design je način na koji ja režiram svog igrača. U smislu, on će proći kroz moju igru na 200 različitih načina i ja ću pokušati da predvidim što više tih načina da njemu bude što bolje iskustvo i da bude što srećniji dok igra ili da shvati nešto dok igra. Kod nas, lično u igri, game design bi bio moment gde smo mi odabrali da karakter bude kapljica vode i samim tim kad igrač vidi vatru neku, on će da postavi pitanje sebi šta ja mogu s tim da uradim. I u momentu kad on se zaleti u tu vatru i ugasi je i prođe kroz nju i osjeti kao aha, uspeo sam samo na osnovu nekih realnih inputa da uradim nešto i da se to desi kako sam ja zamislio, to je dobar game design. U smislu, predvideo si neku dobru akciju. Dok level design sa druge strane je ono što kada sve te mehanike definišemo i kada postavimo i kada znamo šta će se dešavati i kakvi će protivnici biti, kakve će prepreke postojati, onda krenemo u taj dizajn samog nivoa u kojem postavljamo scenu. Level design jeste game design, zato kada sam napomenuo na početku da je game design stvaranje pravila i sistema, dodao sam i da je stvaranje sadržina. Level design je jedna takva vrsta generisanja sadržaja za igru, znači nekih scenarija i okruženja u kojem će igrač da se nađe. Sad, ovisno o tipu igre, ako je to neka AAA igra sa 3D grafikom, level designer treba da bude neko ko ume i da modeluje, ko ume da pravi sam te prostore, a dok, na primjer, za neku mobilnu igru to može biti poput neke match 3 igre, može biti generisanje nekakvog nivoa kroz neke proceduralne alate ili slično. Uopšte level design pripada content dizajnerima, više dizajnerima koji ispunjavaju taj prostor, koji sistemski dizajneri, oni koji određuju pravila, postavljaju, je li tako? Mehanike su načine na koje sam igrač učestvuje u samoj igri. Na primjer, trenutno radimo The Cub koji je 2D platformer. I onda mehanike su u Cubu specifično praktično sve što može igrač da radi, kontrolisajući svog karaktera. Za početak, da li će to biti skok, da li će to biti samo trčanje, da li će to biti slajd ili čučanje koje ima. To su sve neke mehanike koje treba definisati jasno, koje imaju svoje parametre i koje kasnije su deo tog core gameplaya, same srži igre. Šta su to mehanike? Pa mehanike u slobodnom izražavanju su nekakvi skupovi pravila unutar igre koji su prosto dogovoreni kao korisni za diskusiju i objašnjenje. Naprimjer, mehanika može da bude mehanika žbunja u League of Legendsu. Ako se ja sakrijem u žbun, ja mogu da vidim druge, ali drugi ne mogu da vide mene. To može da bude nešto dovoljno apstraktno, tako da se može preneti na igru sličnog žanra, ali opet konkretno na neki način, tako da ne možete baš da izvučete i primenite bilo gde. Naprimjer, slična mehanika sa dimnom zavesom postoji u igri StarCraft. I onda kada smo definisali šta će sam igrač kontrolisati, šta će raditi, onda idemo na mehanike poput prepreka. U The Cubu imamo prepreke koje su standardne za 2D platforme, da li će pasti u neku rupu ili će ići na neko trnje i slično. Pa onda imamo mehanike koje su vezane za samo kretanje, da može se uhvati na lijanu, može se njiš na lijani, može skoči sa te lijane. I onda svaka od tih malih mehanika ima gomilu parametara koje moramo odrediti i koje dosta utiču na sam osjećaj u igri i na to kako će igrač doživjeti samu igru.
otac znam za sebe, igram igre, igre su tu kao deo života. Tako da samo sam igrao puno igara i eventualno je to dovelo do zanimanja u smislu kako sad ja mogu da napravim nešto u smislu igara. I onda sam krenuo da pišem o igrama na raznim sajtovima, što recenzije, što kao vesti, sitni delovi. I sasvim slučajno sam upoznao Miloša iz Demagog studija, koji je primetio to što sam radio što se tiče YouTube kanala i članci u Digital magazinu i sve to što sam pisao i čim sam se bavio. I pozvao me da budem QA na Golf Club Wastelandu. To je bilo još 2019. godine kada je Golf Club Wasteland trebalo da se portuje na PC konzole. Tako da sam se tu priključio timu. Krenuo sam da radim QA, to je testiranje igre, pronalaženje bugova, da sve to bude na kraju jedan gotov proizvod praktično da funkcioniše od početka do kraja. Nakon Golf Club Wastelanda su krenuli da planiraju sledeće projekte, The Cub i High Water. The Cub je specifičan po tome što je 2D platforma koja uzima dosta iz starih 2D platforma iz 90. godina sa NES-a, SNES-a, poput Aladina, Jungle Booka, Lions Kinga i tako tih starih igara, a ja sam istovremeno obožavatelj tih starih NES platformi, tako da sam, čim je to krenulo u proces neki planiranja projekta, već sam nekako počeo da, kao ili mogu ja da se prijavim da pokušam da radim level design, da vidite ako postoji tu nešto što mogu da pomognem. I onda to je praktično kako sam ušao u taj level design deo. I onda, pošto mi imamo taj specifičan proces, ceo planiranje igre, pravljenje igre, gde imamo Igora Simića koji fantastično zamisli što se tiče filmski i tih highlight momenata, ključnih momenata svakog nivoa, on to može savršeno da zamisli, ali nam je falilo taj neki deo u procesu koji će tu filmsku zamisao pretvoriti u video igru na kraju i upravo mehanike ubaciti, razmisliti o pacingu, o tome koliko jedan nivo treba bude dugačak, koliko treba dugo da traje, kako treba šablon koji nivo prati biti kada uvodimo nove mehanike, kako završavamo svaki nivo, sve je to trebalo isplanirati u tom nekom trenutku. Tako da počeo sam da radim level design, ali istovremeno sam dobio dosta te game design odgovornosti, gde sam onda počeo da definišem kojom brzinom će se kap kretati, koliko će visoko moći da skoči, kad se hvata za ivicu, da li to zahteva poseban input kao na kontroleru ili na tastaturi ili ne. I onda sam blago prešao u game design ulogu gde sam na kraju i za High Water, kad sam eventualno prešao na taj projekat, preuzeo game design odgovornosti. Tako da to je neki put do game design pozicije. Moj put do game dizajna nije baš standardan. Ja sam završio osnovne studije arhitekture i bavio se arhitekturom neko vreme, bavio sam se web developmentom neko vreme u životu, a ništa od zvaničnog obrazovanja na tu temu nisam imao, ali sam ceo život bio gamer i ne samo gamer, već sam i proučavao, istraživao o igrama detaljno. Jedna od tih igara koju sam istraživao i proučavao je bila Nordeusova igra i tako sam došao u dodir sa developerima preko njihovih foruma, davao neke svoje predloge. Njima se to dosta dopalo, taj moj strukturalan, detaljan pristup tim problemima i onda su me pozvali na razgovor. Verovatno je sve to prošlo dovoljno dobro u pogledu samog intervju procesa, pošto evo radim ovde već 3,5 godine. Po obrazovanju sam, malo je teže reći, ali rekao bih digitalni umetnik sa usmerenjem filmske režije. U filmskoj industriji sam se bavio najviše svojim filmom i pisao sam i, da kažem, režirao moje filmove, a takođe sam radio na velikim komercijalnim projektima, na serijama, nekim filmovima, dokumentarnim filmovima. Jedno, ja bih rekao, 7 godina iskustva, takođe sam imao i neko predavačko iskustvo unutar režije, tako da to je nekako na brzaka sumirano moj prethodni život, kako bi se rekao. Druge kolege, dizajneri sa kojima sarađujem, imaju pozadine u matematici, ekonomiji, psihologiji često, to je jako dobra pozadina za game design, ali svi dele
ono što je ključno, to je strast prema igrama i veoma jedan temeljit, analitičan pristup prema njima samima, tako da se što je moguće bolje razumeju. Dok sam ja odrastao, prosto oko gaminga je bila neka stigma i niko nije to posmatrao s nekim očima kao da toga može bude neka karijera ili bilo šta vezano za bilo kao, dalje se ti malo od toga. Moja ideja da budem kreativan je išla kroz mene i onda sam našao režiju kao neki vizualni medij odličan. I dok sam se bavio režijom, uvek je postojalo to šta ako možda probam neki gaming, ovo zvuči zanimljivo, ali više bih rekao da je to bio strah od toga, ja sam samo umetnik, kako ću ja sada programiram, šta ću da radim, nemam pojma ništa, ne znam napišem jednu liniju koda, kamoli ja sada pravim igre, to mi je zvučalo nemoguće, ali eto nekako u jednom momentu tokom studiranja sam shvatio pa možda mogu da probam ovo i treba da probam i samo sam all-inovao i rekao sad ću da naučim realno koliko može biti teško. I bilo je naporno, ali uspeo sam nekako. Da mogu da se vratim u srednju školu, šta bih radio znajući da želim da postanem game dizajner? Pa krenuo bih da pravim igre što pre. Naročito ako mogu da se vratim u srednju školu, a da je sadašnje vreme, kada je pristup alatima i znanju potpuno nepresušan i skoro besplatan u svakom smislu. Iskoristio bih to što bolje mogu. Probao bih da pravim igre, počeo bih od jednostavnih projekata, malih projekata koji mogu da se završe i iterirajući bih učio. Verovatno bih studirao psihologiju, ali ne mora to da vam bude jedina odrednica. Ima raznih obrazovanja koja mogu da budu adekvatna i dobra pozadina za game dizajn. Naš pristup, pošto nemamo puno iskustva sa game dizajnom, je bio napraviti nešto jednostavno, a što je jasno. Znači nešto od čega možemo da krenemo, što će odmah da zada neka pravila igre. Kod nas je to bilo promena stanja i ajde vidimo kako možemo odatle da idemo. I naravno sve se gradilo, ali to nam je osnova jednostavno i jasno svima koji gledaju. Primarno koristimo Unity, koji je game engine, praktično pravimo celu igru u Unity-u. I tu predznanje nije bilo toliko potrebno, kao što bi moglo, vjerojatno se očekuje, od toliko nekog posla sa tolikom odgovornošću, jer postoje, na primjer, alati u samom Unity-u koji nam dozvoljavaju da mi to na mnogo jednostavniji način koristimo. Postoji ceo editor koji se dosta dugo radio, koji dozvoljava da praktično jednim klikom napravimo platformu po kojoj će se cub kretati, na primjer. Tako da predznanje u samom level design ili game design delu posla nije toliko bilo bitno. Naravno, dosta je lepo ako se neko sam zanima i istražuje game engine i tu ima dosta različitih mogućnosti. Postoji Godot, postoji Game Maker Studio, postoji Unreal Engine, tako da ako se samo uđe u svaki taj software i nauči nešto osnovno o njemu, to će definitivno olakšati dalji proces kada se krene rad u timu i celo planiranje projekta i izrada od početka do kraja. Ali uz to koristimo GitHub za version control, to je da se usaglasimo da svi budemo na praktično istom projektu, da možemo da radimo simultano. Zato opet predznanje i dosta minimalno koje je potrebno. Što se tiče samog učenja, u finansijskom smislu sam uložio, ja mislim, $10 otprilike, zato što sam uzeo taj jedan kurs iz Udemy-a koji mi se činio da može da me nauči nešto i zaista me naučio neke osnove, ali najveće znanje sam pokupio tako što sam odlučio da ne pravim neki svoj projekat i onda sam na YouTube-u i na svim ostalim kanalima dokumentacija Unreal Engine-a, kao što će biti ovaj Shift to Games, samo sam sve koristio, daj mi znanje i to primjenjivao odmah na praktičnom primjeru, a ne ono kao ja ću to da zapamtim pa onda ne, nego odmah se uzme i odmah se primjeni da li to nešto može da radi. 3 alata koje najčešće koristim su Google Spreadsheets, Miro i obična sveska. Sveska?
pa nema zamene za svesku ili za običnu tablu ponekad. Jednostavno nešto što vam je najprirodnije, što vam najbrže, najlakše izlazi iz ruke kada vam dođe neka misao ili kada treba da nešto strukturirate pre nego što ga komitujete na neki digitalni format, neki zvaničniji. I znao sam da želim da pravim 3D igre. To mi je nešto bilo. Od kad sam bio klinac, kad sam prvi put video GTA San Andreas, možeš se krećeš da hoćeš, to mi je razbilo glavu. Kako igrica zna. I samim tim sam znao da mora bude 3D i da treba bude nešto što brzo može da da neke rezultate. I naravno kad googlaš na netu dođeš do Unreal Engine-a i shvatiš ok, ajde da probam da se fokusiram na ovo. A imao sam sreće da na faksu sam imao i profesorku koja me učila već i Blender i tu sam uspio nešto da radim i onda se to spojilo. Znači Unreal Engine i Blender su mi bili strašno bitni softveri, kao moram da ih naučim, oni su mi osnova za sve. Svakako mora da ima odličnu sposobnost komunikacije, znači da dobro artikuliše svoje misli i da aktivno sluša i prima feedback ostalih, da ume dobro da sarađuje sa ljudima u svom timu. Rekao bih da mora da ima odličnu sposobnost učenja i prilagođavanja, jer se industrija stalno menja i kao neko ko je jedna od kreativnih rola u timu, treba da budete na vrhu, odnosno možda ne na vrhu nego pre ahead po pitanju toga šta se trenutno dešava u tako jednoj mladoj industriji kao što je naša. Kakav je breakthrough neko drugi napravio pa da i vi budete svesni šta se s time zbiva. Od hard skillsa rekao bih još odlična sposobnost kritičkog razmišljanja, analize, sinteze i apstraktnog razmišljanja uopšte, sposobnosti da rasparčate stvari na neku suštinsku jedinicu, da biste mogli u tom ambiguity-u da zapravo se snađete i da napravite nešto konkretno od nekakve ideje koja može biti u početku možda samo vrlo slabo definisana. Dobro vladanje, znači tabelama, Google spreadsheetsima, ukoliko znate da skriptujete sami i da malo kodirate da biste rešili neke probleme, to može također da bude korisno, ali nije esencijalno za sve tipove game dizajnera. Kao game dizajner, rezultat mog rada je vjerojatno taj gameplay koji se vodi od momenta do momenta i neko iskustvo koje stvaramo za igrača i neki pokušaj kontrole njegovog iskustva koji se dešava u svakom trenutku u igri. Mi praktično kada igramo igru, mi interaktujemo sve vreme sa tom igrom. Pa za tu moju prvu igru, od 0 do prvog prototipa je prošlo jedno 8 meseci, ja bih rekao. Zato što sam to koristio kao projekat na kome ću sve da učim. Znači, jedno je da se tutoriali rade, a mislim da je najbitnije znanje ono koje sam kroz sebe nekako provučeš i samim tim, ok, ja vidim na tutorialu se radi ovako, ali ja hoću da probam ovako i onda se satima troši, probava se razne kombinacije, ovo radi, ovo ne radi, pokušavaš sam da skontaš nešto. Tako da, taj period od 8 meseci bi sad mogu da svedem na, ja mislim, mesec dana, ako ne i kraće. Znači, to je strašno jedan onako spor, ali temeljan način učenja po mišljenju. Artisti će napraviti da nivo izgleda lepo, da svet bude živ, da postoji neka dubina, da postoji logika. Također, animatori imaju jasno stvari koje se pokreću na ekranu, da li izgledaju fluidno. Što se tiče game dizajna, to je bukvalno neki kao opširan termin gde kontrola karaktera, sam gameplay treba da bude u tom nekom isto fluidnom stanju kao bilo šta drugo praktično. Bilo je dosta nestvarno da smo jedna od prvih igara koji su izašli na Netflixu kao High Water i to je projekat koji se radi od 2017. godine i dosta mislim da su svi ponosni na High Water i ono što je trenutno izašlo kao High Water. Naša igra se zove Water Me and You i to je, da kažemo, jedna 5. iteracija od originalne ideje odakle smo krenuli.
igra je ekskluzivni co-op 3D puzzle platformer. Igraš kao kapljica vode ili neki kao biljni lik, mi ga zovemo seedling, koji mogu da menjaju stanje. Znači može da budeš kocka leda, može da budeš gas, a ovaj drugi može da bude neki starija verzija, mlađa verzija. I vi idete kroz taj svet zajedno i suštinski zalivate biljke. Na to se svodi. Naše igre su drugačije po tome što mi dosta ovako slobodno pristupamo nekoj ideji, nekom konceptu koji imamo i pokušavamo dosta da se vratimo u prošlost, da vidimo šta je učinilo upravo Lion King ili stare Aladdin igre posebni. I da pokušamo da tu neku ideju koju su oni imali, što se game dizajna tiče, prebacimo u moderno vreme i da vidimo kako bi se to ponašalo sa modernom tehnologijom, nekim novim stvarima koje smo saznali u game dizajnu. To su quality of life promene do kojih smo došli vremenom. Kako se neko ko se nikad nije bavio game dizajnom, bavi game dizajnom? Prva stav koju bih rekao jeste game jamovi. Znači to je ono duša mladog game dizajnera. Treba otići na game jamove i treba failovati na game jamovima ili raditi bilo šta. Zato što za to kratko vreme skontaš način razmišljanja kao ok, ovo može da radi, ovo ne može. To je prva stvar. Napređenje znanja kao game dizajner primarno dolazi iz toga što igram sve što izađe. I to je vjerojatno najzanimljiviji deo posla, gde pogotovo igre koje su u istom žanru ili u slično onome što mi radimo, to se sve naravno igra, to analiziramo, gledamo šta su oni radili kreativno, šta su oni radili drugačije i pokušamo da uvrstimo tako neki proces u naš game development, da li možemo naučiti nešto od toga. Naravno, u svakoj igri ćemo mi naići na svoje probleme i to ne možemo uvek nužno da rešimo koristeći reference ili inspiracije nekih drugih igara, nego su to naši problemi koji mi moramo sami da rešimo, da li u game dizajnu ili level dizajnu. Ali dosta toga se saznaje i praćenjem vesti iz industrije i učenjem novih trendova koji se koriste, da li je to neka nova alatka ili je to neki novi add-on u engine-u ili je to neki ceo game design princip koji odjednom je počeo da se koristi, da li je to UI koji je dosta unapređen u poslednjih nekoliko godina i došlo do nekog praktično breakthrougha u tome kako gledamo UI, UX. Tako da da, ali primarno igranje igara je najzanimljiviji i najbolji deo da saznamo nove stvari. Sa kime sarađujemo od drugih timova? Prvo samo da podvučem da game design rola puno zavisi od veličine tima, tipa tima i tipa igre na kojoj radite. U mom slučaju, što su neki timovi, ajde da kažem, srednje veličine, sarađujem praktično sa svima. Sarađujem sa timovima koji nam pomažu da naučimo više o ponašanju u našoj igri, znači sa user researchom i sa data scientistima, odnosno business analistima, ljudima koji analiziraju podatke, dok user research više uživo analizira korisnike, data scientisti i business analisti nam više omogućuju kroz podatke da naučimo šta se to zapravo dešava. U svakom trenutku komuniciram sa product managerom, producentom, UX dizajnerom, još jednoj roli koja je bliska game dizajnu i naravno ako radim na nekom konkretnom featureu koji treba da se deliveruje sa programerima i artistima koji treba da naprave to. Osoba koja se bavi game dizajnom često je vezana za neki papir ili za neki dokument gde piše ideje šta sve može da bude, piše definicije mehanika, piše kakvu će avanturu igrač imati. A mnogo manje dizajnira tako će to da izgleda ili ovaj avatar će ovako da izgleda, ovaj neće, ovaj level će vizualno ovako da izgleda. Znači, game dizajn je posao koji se često radi sa olovkom i s papirom. Ja bih rekao da ako neko voli igre, ako neko igra igre određen broj sati dnevno ili ako vidi da ima neku strast prema video igrama, možda bolje, da može slobodno pokuša da na papiru barem. Čak i naše igre, svaka je počela od slova na papiru. I to može svako da uzme i da napiše. Ako volite igre, ako imate neki specifičan žanr koji vas zanima ili znate tačno šta je u igrama ono što vas najviše uzbuđuje kada doživite ili kada otkrijete ili mehaniku koju volite da koristite. Uvek
možete početi od bukvalno papira. Olovke papira i ja bih pokušao da smislim nešto svoje. Ne mora to da bude neka kompleksna velika ideja, ali nešto ako nekoga usreći to što je samo smislio nešto na papiru što deluje uzbudljivo ili zanimljivo i može da već vidi u glavi kako to izgleda kao video igra, to je savršen prvi početak. I tako i naše igre počinju. Čak i u ovom već višem rangu game developmenta sve naše igre počinju od papira. Nikako predznanje nije potrebno, samo kreativnost i ideja i ljubav prema igrama. Ako vas zanima game design, sljedeći put kada budete igrali igru, nemojte da uzimate ništa zdravo za gotovo. Zamislite samo, uzmite igru i igrate 5 sekundi i prvih 5 stvari koje ste uradili u tih 5 sekundi su bile nekakve mehanike te igre u kojima je neko doneo odluku da će biti baš takve. I zašto su takve, a ne nekakve drugačije. Uzmite neku jako uspešnu igru, jako popularnu, probajte da shvatite zašto je uspešna i zašto je popularna. Probajte da razgrađujete igre na te što apstraktnije elemente do onog trenutka do kada počnu da liče na ono što vidite u drugim igrama. I tako ćete da naučite da povezujete šta je to što je zabavno između njih i šta je to što se može primeniti možda na nešto drugo. Ako se iko odluči da pravi svoj studio, mislim da je upornost najbitnija stvar i to da ništa neće poći kako ste zamislili baš i sve će doći kasnije i najbitnije, ali najbitnije iznad svega jeste da je tim zajedno i kako ja često kažem bilo gde pričam o našem timu, da se drže za ručice i da kroz sve idu zajedno šta god da se desi, ali bukvalno. I tražite spoljnu pomoć. Tražite pomoć od SGA, tražite pomoć od nas, od bilo koga. Ako tražite, prosto doći će najčešće.